Evo, pogledajte samo od 89. godine, znači 30 godina da uzmemo poslednjih, koliko ovo društvo luta. 89. godine u Beogradu je održan samit nesvrstanih. Znate, to je ona politika miroljubive koegzistencije u svetu, nije istok ni zapad. Jugoslavija je bila osnivač nesvrstanih i samit se održava u Beogradu. 10 godina kasnije, znači 1999. godine su ovde padale bombe NATO pakta, a ovde je bila antizapadna histerija. 2009. godine ovde se vodi evroatlantska politika integracije, zapad nam je prijatelj, idemo ka zapadu i tako dalje. Znači, mi smo toliko lutali kao društvo smo, ja mislim, značajno izgubili balans i teško ga sad možemo ponovo pronaći.